Dobroveče, moje ime je Marko Stepanović. Prethodnog vikenda protesti su održani u preko 50 gradova u Srbiji. U nekima od njih je zabeležen rekordan broj ljudi. U Beogradu nikada više, čini se, od početka protesta od 8. decembra prošle godine. Čini se ipak da je sve u drugi plan bacio prvi protest u Kosovskoj Mitrovici. Nakon puno pritisaka i kontramitinga Srpske liste koji se održao dan pre, protest građana je obeležio jedan emotivan, ali i politički izuzetno ubedljiv govor koji je buknuo na mrežama i u medijima. Čovek koji je tvorac tog govora je moj večerašnji gost, poverenik Narodne stranke za Kosovo i Metohiju, gospodin Aleksandar Stojanović. Počinje razotkrivanje. Gospodine Stojanoviću, dobroveče, dobrodošli. Drago mi je da ste najpre u Beogradu i drago mi je da ste po prvi put gost moje emisije. Dobroveče, želim svim vašim gledocima. Hvala na pozivu. Eto, vi ste želili da neko iz Kosovske Mitrovice dođe i meni nije bilo teško da dođem i da podelimo atmosferu iz Kosovske Mitrovice, prenesemo utiske, ali i potrebe Srba koji žive na Kosovu i Metohiji. Često razgovaram sa našim sunarodnicima na Kosovu i Metohiji i iz Kosovske Mitrovice, ali i južno od Ibra. Neki od njih su bili i gosti u ovoj emisiji i naravno da je povod za vaš dolazak prvi protest, jedan od 5 miliona koji se desio u Kosovskoj Mitrovici, ali sa razlogom ste baš vi tu, jer ste održali jedan govor koji je te subote uveče, ja sam čitavo veče pratio šta se dešavalo po čitavom Srbiji, zaista zapali onako društvene mreže i pojedine medije, naravno u kojima to sme da se čuje. Ajmo da krenemo od toga. Šta se zapravo desilo u tom trenutku za one ljude koji to možda nisu videli? Ljudi su se okupili, onda je prišla jedna gospođa i nakon njene reakcije vi ste izašli i održali onako jedan zaista nezapamćen i čini mi se govor koji će dugo ostati u sećanju svima. Da, pre svega želeo bih da objasnim situaciju vezano za koju se nalazi Srpski narod na Kosovu i Metohiji. Svi dobro znate da je to već juna, sada će biti 20 godina od nerešene problematike, od jedne okupacije i u svim tim okolnostima Srbi su nastavili da žive i preživjeli smo razne iskušenja. Sve ovo što se događa zadnjih 7 godina kada je u pitanju ova vlast Srpske napredne stranke, moram da se podsjetim da je u predizbornoj kampanji Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić da su bili u Kosovskoj Mitrovici i da su tada obećali da će, to je još bilo u povodu, neke potpise koje je prethodna vlast načinila, a to nije bilo ništa ni bitno, da će sve to poništiti i da će oni zapravo čuvati Kosovo u okviru Republike Srbije. Nažalost, sve to se nije desilo do današnjeg dana, nego je otišli su mnogo, mnogo dalje, odnosno za vreme premijer je bio Ivica Dačić, potpredsednik Vučić, kasnije je on preuzeo premijersku poziciju, potpisali su briselski sporazum koji je počeo da znači gašenje srpskih institucija, institucija Republike Srbije na teritoriji. Moram da vas podsjetim da je ugašena civilna zaštita, da je ugašeno sudstvo, da je ugašena policija, da su praktično ugašene ingerencije vlade Republike Srbije i institucije. Znači, učinjeno je nešto što je protivustavni čin, za to se odgovara u normalnim društvima. Ali, ko zna, možda će jednog dana i u Srbiji da neko odgovara za sve to što je učinio. A kako to je samo jedan deo uvertire ili odgovora da vidite gde smo mi to danas.
pre nego što smo došli zapravo do protesta. U ovu poziciju, da. Ali ja stalno, izvinjam se, samo da to nekako raščistimo. Stalno slušamo o današnje vlasti da su prethodni ljudi koji su vodili državu tamo do 2012. godine prvo nisu učinili ništa povodom priznanja Kosova 2008. Pa su onda izmestili, navodno, pregovore iz Ujedinjenih nacija u Brisel. Da je za to vreme, ne znam koliko zemalja priznalo. Znate šta? Dakle, pošto vi živite direktno dole, zato su to laži. Do 2012. itekako je prethodna vlast pazila šta radi i promišljala svaki svoj korak i potpis. Znači, prvi ozbiljan potpis koji je stavljen na dokument, stavio ga je Ivica Dačić kao predsednik vlade, premijer Republike Srbije, gde se zapravo vidi da se stvara jedan integrisani prelaz i onda stvari idu dalje. O svemu tome postoje dokumenta. O svemu tome postoje dokumenta i sve se to može naći. Ako vi gledate propagandu na nekim drugim televizijama, neću reći vama konkurentskim, jer oni to i nisu, to je jedna propagandna mašina Aleksandra Vučića sa njihovim realitima. Žao mi je gde se to danas Srbija pretvorila, srpsko društvo, da vi danas nemate jednu pristojnu, normalnu emisiju gde dva sagovornika mogu na miran i dostojanstven način da razmenjuju ideje, da slušaju jedni druge, a onda da se traži i neka rešenja. Znači, mi se nalazimo u februaru mesecu 2012. godine, a pogledajte na šta liče naše emisije na srpskoj sceni, šta je neko kao da je želeo da se to tako iskreira i da se prosto pogasi sve ozbiljne emisije, od Utiska nedelje do drugih emisija, kako bi se prosto smanjio javni prostor za traženje rešenja i eliminisali svi oni koji drugačije misle u odnosu na vladajuću partiju, Srpsku naprednu stranku i Aleksandra Vučića. E sad, vratimo se na to što ste vi rekli, na sve to što se zadnjih 7-8 godina nalazi i dešava na Kosovu. Srpska napredna stranka je formirala jednu političku partiju koja se zove Srpska lista, a to nije ništa drugo nego Srpska napredna stranka koja se registrovala u prištinskim institucijama. I to su ti isti ljudi. Kada Aleksandar Vučić razgovara sa Srbima sa Kosova, on razgovara isključivo sa tim ljudima. Znači, to je unutar partijski dijalog koji on vodi. On ne razgovara sa srpskim intelektualcima, sa ljudima sa fakulteta, sa ljudima koji drugačije misle, sa političarima koji dugo opstaju na Kosovu i Metohiji. Znači, sa vrlo ozbiljnim ličnostima. On jednostavno tu vrstu dijaloga, ta vrsta dijaloga, ozbiljnog razgovora, kako da se traže rešenja, to apsolutno ne postoji. Postoji taj unutar partijski monolog, čak kada on dođe, on drži govore dok ga oni slušaju. A onda on kaže ovako, pa ili vi to mislite? A oni samo ćute. Pa evo ja ću to da kažem umesto vas i pored toga što vi ćutite. Pa onda on opet priča. Znači, samo priča on, on daje pitanja, on daje odgovore, dok oni isključivo ćute, ubačeni u jednu jaku partijsku mašinu gde su izgubili ne samo politički, nego i lični identitet. Ti ljudi danas više ne misle svojom glavom. Oni ne predstavljaju Srbe na Kosovu i Metohiji uopšte. Oni ne smiju da kažu ni ono što lično osjećaju i misle. Toliko je jaka mašina koju je stvorio Aleksandar Vučić, okružen sa nekim sumnjivim likovima, sumnjive biografije koji dele političku scenu na Kosovu i Metohiji i koji su iz nekih, znači to su ljudi koji su osuđivani i za kojih postoje kriminalni dosijeji. Ti ljudi su uključeni danas u političke partije, u Srpsku naprednu stranku, odnosno Srpsku listu, i učestvovali su u predizbornoj kampanji za izbor gradonačelnika na kosovskim izborima, ne srpskim. E sad ja vas pitam, kakva je to poruka
koju obični građani trebaju da vide kada ti ljudi koji su kriminalci sede rame uz rame sa gradonačelnicima, sa kandidatima za gradonačelnike Srpske liste. Znate, pre par godina sam video na jednom, u takvoj jednoj predizbornoj kampanji u Londonu, gde se slučajno našao neki kriminalac koji je učestvovao u predizbornoj kampanji jednog od kandidata za gradonačelnika. Kada se to otkrilo, taj kandidat za gradonačelnika je odmah podneo ostavku i istupio iz daljeg procesa kandidature. Znači, govorimo o ozbiljnim sistemima, govorimo o ozbiljnim društvima, gde se sve apsolutno meri. Ta vrsta poruke, kao i sve ono što se događalo na Kosovu i Metohiji zadnjih 7 godina, znači, od 2012. u Kosovskoj Mitrovici se desilo 6 ubistava. Nijedno nije otkriveno. Od toga su ubijena 2 kandidata za gradonačelnika. 2 godine pre ubistva Olivera, ubijanje Dimitrije Janićijević 16. januara, isti dan kada je ubijen i Oliver Ivanović. Sva ta ubistva nisu zapravo rasvetljena. E sada možete da valjda shvatite tu atmosferu straha u kojoj žive Srbi, u kojoj mi delimo ulice sa nekim nepoznatim likovima, gde je centar moći nije opština, nego su tamo neki restorani, o čemu je Oliver pričao, o čemu su pričali i Rada Trajković i Momčilo Trajković i mnogi drugi. Danas u takvoj atmosferi Srbi napustaju Kosovo i Metohiju, ne želeći da žive, plašići se Srba. E, sad ćemo da dođemo do toga. Šta je to vaše pitanje i zašto su Srbi na Kosovo i Metohiji tih stotinak hrabrih ljudi u tim okolnostima izašli da protestuju? Vrlo je važno sve ovo što ste rekli, zato što se onda nameće jedno jednostavno pitanje. Kako je moguće, a to često čujemo i od predsjednika države i od njegovih saradnika, kako je jedan deo srpskog stanovništva dole, da su to izdajnici, da su to neki ljudi koji žive po Beogradu, pa ovde iz Beograda i iz centralne Srbije diriguju i pričaju o pravima Srba, kako niko ne ide po tim selima južno od Ibra. Često se navode tu i određena imena. Uostalom, bili smo svedoci te jedne strašne kampanje koja je vođena protiv Olivera Ivanovića. Ta kampanja je iskreirana na televiziji Pink ovde u Beogradu. Tako je. Znači, kampanja koja je govorila strašno grozomorne stvari vezano za Olivera, što uopšte nije tačno. A za to vreme... Pazite, Oliver Ivanović je čovek koji je 99. godine sa grupom ljudi, Markom Jakšićem i grupom ljudi, stao na most, organizovali ljude i zabranili dalji prodor i progon Srba. U najtežim momentima Oliver je stao rizikujući život. Oliver je bio sjajan intelektualac, sjajan čovek koji ima odličnu komunikaciju u lokalnoj zajednici sa Srbima i mnogi su ga podržavali. Iz tog razloga Srbi su danas izašli braneći hrabrost i Oliverov duh. A inače, za sve to vreme, tako da, Srpska lista je deo vladajuće većine u Skupštini i deo vlade Ramuša Haradinaja. O tome možemo posebno da pričamo, zato što se, da, zadnjih godinu dana dešavali su se mnogi momenti gde je Srpska lista mogla da napusti i parlament i vladu i da obori vladu Ramuša Haradinaja. Zašto se to ne dešava? Zašto se to nije desilo? A ti ljudi dolaze i razgovaraju ovde sa predsednikom Vučićem i konsultuju se šta da rade. Zar vam to nije čudno? Pazite, umeđu vremenu su izglasana je vojska Kosova, Srpska lista nije izašla iz parlamenta. Znači, oni su mogli da obore vladu Kosova u jednom trenutku. Sada su malo drugačije okolnosti. Haradinaj se donekle konsolidovao, ali ukoliko ostane istrajan pri ovoj odluci da ne promeni takse, mislim da će se pritisak na njega nastaviti od strane stranih sila i moguće je da se uvede neka tehnička vlada koja će narednih 6 meseci pregovarati sa Beogradom. Znači, velika je šansa da se ne ide na prevremene izbore, bez obzira ukoliko dođe do pomeranja Ramuša Haradinaja, nego da se po svaku cenu u ovakvim okolnostima nastave razgovori sa Beogradom i završi proces koji je počet
vezano za Kosovo, odnosno da ono dobije apsolutno sve ingerencije i da se to završi. E, opet se vraćam, znači sve su to razlozi, ogroman kriminal, sve ono što se dešava na Kosovu su razlozi zašto su Srbi izašli da protestuju i da pruže podršku stavovima opozicije. Pre svega da se mediji otvore, a onda i da počnemo da pričamo civilizovano i da dajemo, da se artikulišu neke naše potrebe kroz neka rešenja. Jer pazite, Srbe na Kosovu danas više niko ne pita šta oni misle, govorimo o ljudima koji su misleći, koji imaju šta dodaju i da reše. U takvoj atmosferi straha i linča, zaista mislim da je to bio hrabar potez, mi to zovemo jednog od organizatora, mi ga zovemo mlađi Marko Jakšić ili mali, pošto je ovaj stari već uveliko poznat, a mlađi je politički aktivista dugi niz godina i još par ljudi su se tu osmelili da organizuju. Preko noći su im upućene pretnje i onda je, eto, grupa nas, odnosno iz Narodne stranke, ja poverenik, čim smo videli to, odmah smo ujutru reagovali i pružili im javno svu vrstu podrške da istraju u slobodi, u borbi za slobodu, pre svega u borbi za slobodu da se slobodno izražavaju. Svako ima pravo da slobodno iznese svoje stavove. Znači, pazite, mi smo došli do jedne situacije u kojoj se borimo za normalnost. Srbi unutar srpske zajednice. Niko u ovom trenutku ne ruši jedinstvo od strane srpske zajednice. Znači, jedinstvo se ne može formirati tako što će neki kriminalci da upravljaju sa nama. Jedinstvo i sabornost uključuje razumevanje, slušanje, zajedničko donošenje odluka, zajednički konsenzus, a ne takvu vrstu odnosa prema svakome ko nije deo Srpske liste ili Srpske napredne stranke. Prosto to vodi ka jednom apsolutizmu, jednom totalitarizmu, gde jedna grupa ljudi jeste kontrolisana od nekih ljudi ovde u Beogradu, znači koji su u vrhu Srpske napredne stranke, predsednika, i tu se zatvara krug u procesu donošenja odluka. Pa da li je to normalno? E, u takvoj atmosferi mi smo straha i linča izašli i dalje mnogi građani, eto, posle i tog mog govora koji se desio sasvim spontano, pružaju nam podršku i žele da istraju. Vidjet ćemo šta će dalje biti, kako će se protesti nastavljati, zavisi pre svega od bezbednosti. Jer, pazite, na južnoj strani takođe gradonačelnik južne strane preti prisilnom integracijom severa, čak i ujedinjenjem, ne samo ujedinjenjem, nego nekim ratnim akcijama ako su potrebne. Postoji ogromna želja velikog broja Srba da se nastavi sa protestima, ali verujem da će organizatori ipak pažljivo razmišljati da li će protesti biti nastavljeni na ulici ili u nekim više zatvorenim prostorima gde je kontrolisana bezbednost. Jer morate da razumete da to gde su Srbi ustali i simbolično pružili podršku opoziciji, to nije isto kao da ste, ne znam, u Valjevu, u Beogradu ili bilo kom drugom gradu. Šta se desilo te večeri? Oni su zapravo, pa mi smo bili okruženi nekim ljudima u nekim jaknama crnim koji su nas slikali. Što ste, pretpostavljam, i očekivali da će se dešavati. Da, i odjednom se pojavila ta, da kažem, gospođa koja je poslata očigledno od Srpske napredne stranke i ja sam je prevozio, jer je ona bila na tehničkoj školi na amfiteatru kada je Vučić dolazio i tu je isto nešto pričala. Neke stvari koje većina građana na severu apsolutno ne podržava. I onda se pojavila i počela da, tako kažem, omalovažava taj skup tih hrabrih ljudi, da vređa i vrši pritisak i onda sam zaista ja onako ponesen svim tim što se događa, reagovao možda i malo plahovito, ali sve ono što sam rekao, zaista to i mislim da se Srbi u ovom trenutku i u Srbiji moraju boriti za slobodu, za pravdu, za slobodno izražavanje mišljenja, za buduće generacije. Ako ne uspostavimo takvu vrstu odnosa unutar našeg društva,
kamen na kamenu neće ostati. Generacije će nam pobeći iz Srbije, što samo govori o tome gde se mi to danas nalazimo. I ako gledate Pink ili tako neke televizije, vidite kako je sve to super, kako se otvaraju neka postrojenja i šta već. A ako razgovarate sa građanima na ulici, onda vi kažete, jao, i spremaju se da idu. Eto, ja sam znači, stigao danas i sreo neke moje rođake i kad su me pitali ovde u Beogradu šta ja to radim, sam rekao, gostovaću na televiziji naša, oni su rekli, jao, i pa pazi šta priča, znaš kako je. E sad, pa šta to znači? Šta to znači? Ajde vi meni recite, gde se to danas Srbija nalazi u 21. veku 2019. godine? Kakve su to poruke koje obični ljudi nama šalju? Znači, mi se nalazimo u strašnim uslovima, u jednom totalitarizmu gde vi morate da razmišljate šta ćete da kažete, u suprotnom možete da izgubite posao ili neke slične stvari. Pre izlaska te večeri, te grupe hrabrih ljudi, da znate da su direktori preduzeća poslali poruke svojim zaposlenim ljudima da će svi dobiti otkaz. Znači, radilo se o suboti, slobodnom radnom vremenu, nije radni dan, 6 sati uveče, strašna je ta količina totalitarizma koju mi osjećamo i pritiska sa jedne strane od strane Beograda, sa druge strane od strane Prištine, koja pošto poto želi da dođe do bilo kakvih rešenja. A da li su ta rešenja prihvatljiva za Srbe? Pa danas to Srbe na Kosovu niko ne pita. Jer pazite, iako pričamo o zajednici srpskih opština, iako pričamo o nekim drugim rešenjima, ja vam opet kažem, znači tu hvali ozbiljan, znači čitav proces se nalazi u jednom demokratskom deficitu. Postoje pregovori na visokom nivou između vlasti u Beogradu i vlasti u Prištini i međunarodnoj zajednici, ali ti pregovori nijednog trenutka nisu spušteni, da tako kažem, na neke niže nivoje, da dođu među civilno društvo, da dođu među građane, da to ljudi osete. Vi imate razgovore gde se posle toga upućuju razne strelice, mržnje i svega ostaloga. Znači, jedan generalno vrlo loš ambijent i na terenu niko ne pita Srbe, aha, pa dobro, ako već pričamo o Beogradu, pa da li hoćemo mi da postoje neke ingerencije? Što je normalno ako se ide uopšte u tom smeru. U ostalom, vi ćete tu živeti. Pazite, ozbiljno smatram da kada bi se radilo o Austriji, Nemačkoj i nekim drugim evropskim narodima, da bi itekako uzeli učešće i rekli da ovo je prihvatljivo, ovo ne potpisujemo ništa ako nam ne odgovara i ne po svaku cenu i ne pod svakakvim uslovima. Samo da završim još jednu stvar. 1998. godine je potpisan, ako se ne varam, na Veliki petak sporazum kad je u pitanju Severna Irska. Tada je u tom trenutku IRA, odnosno njeno političko krilo Sinn Féin, doneta je odluka da uđu u parlament, napravljen je jedan prilično pravedan sporazum između republikanaca, između protestanata i katolika, tako je, da ravnomerno budu raspoređeni u institucijama, sudstvu, policiji, ali pazite jednu stvar, to je suština odnosa koji drži taj sporazum tamo i te ljude. Oni su dogovorili ovako, ako Irci žele da u političkom smislu nastave kroz političku borbu na miran način prisjedinjenje sa Republikom Irskom, to mogu da rade. To je njihova unutrašnja volja i njihov unutrašnji stav. Ako su oni koji žele vezu sa Britanijom, oni to mogu da nastave kroz politički pluralizam. Znači, poštuje se unutrašnja volja ljudi. Nema prisilnog menjanja te volje. E sad, da smo pošli od te iste postavke koja je prilično normalna, to bi onda značilo, bez obzira Kosovo jeste i danas pod rezolucijom 1244, i bez obzira na sve to što se događalo, ne mogu Srbi na Kosovu da budu nikakvi Kosovari ili šta već, nego to znači da bi oni mogli da nastave, da imaju institucije Republike Srbije, da sasvim normalno razvijaju svoj kulturni, verski i ostali identitet. Znači, uz poštovanje
Albanaca. Mi želimo najbolje moguće odnose sa Albancima, želimo da poštujemo mi njih i oni nas. Da želimo da živimo u miru, bez ikakvih trzavica. Naš interes nije bilo kakva regionalna stabilnost. Mi želimo mir, mi želimo dogovore, ali ne dogovore po svaku cenu ili loše dogovore gde srpska strana ne dobija ništa. Zbog čega je nastala tolika panika nekoliko dana pred održavanje tog skupa? Kada je on najavljen, odmah se pojavio šef kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić, koji je pominjao tu sad neku neslogu kako ljudi na Kosovo i Metohiji ne treba da se, Srbi na Kosovo i Metohiji ne treba da se dele. Pa je onda, rekao sam već u najavi, dan pre tog skupa održan nekakav miting gde je sad trebalo da se pokaže neka snaga. Iako je najavljivano svuda da tu neće biti puno ljudi, da su ljudi preplašeni i da sigurno se neće pojaviti taj broj. Na kraju je ispalo da je i više, mnogo više ljudi izašlo nego što ste i očekivali. Ako se vas sad pojavilo nekoliko stotina na ulici Kosovske Mitrovice, a Srpska lista ima i sve poslanike u Kosovskom parlamentu i deo je vlasti i podršku kompletne države Srbije, zašto oni imaju onda toliki strah sad od vas? Da vam kažem, Srpska napredna stranka, Aleksandar Vučić, oni kontrolišu apsolutno sve institucije u državi Srbije. Oni imaju apsolutno sve kapacitete na raspolaganju, imaju apsolutnu moć, kontrolišu sve resurse. I ne samo kada je Kosovo u pitanju, znači ako je u pitanju tamo neko selo, bez ikakvog vređanja, bilo gde u Srbiji. Znači, neka planina, nešto, neki prostor koji je... I sad tu imate neke izbore na lokalu za neku mesnu zajednicu. Oni odlaze tamo sa svojom mašinom i tamo pokušavaju da utiču na ljude, vrbuju ih i pritiskaju, daju, ne znam, neku hranu i šta god. Oni nigde ne dozvoljavaju i ne popuštaju ništa slučaju da se pokaže uopšte na jednom trenutku da oni gube vlast ili da im pada rejting. A naročito, kada je Kosovo u pitanju, pošto oni stalno predstavljaju da oni imaju 80% podrške kosovskih Srba, što apsolutno nije tačno. Znači, sad ću vam reći, znači, biračko telo na Kosovo i Metohiji je negde oko 110.000 pravo imaju glasa i na kosovskim i na srpskim izborima je izlazilo oko 40.000. Moje mišljenje i moje procene, sve ono što smo radili, da više od 15-20.000 tu nije bilo realnih glasova zato što je smanjen broj biračkih mesta. Ljudima nije vaše biračko mesto tu negde blizu, nego morate da idete kilometra dalje da bi glasali. Ljudi uglavnom izlaze. Znači, sigurno se nekih preko 20.000 tu puni i to je Aleksandru Vučiću jednostavno trebalo da na taj način prikaže da su Srbi za njega i da na taj način kupi legitimitet za politiku koju on sprovodi i kaže, aha, jeste, ja sve ovo što predlažem, postoji apsolutna podrška kosovskih Srba, što apsolutno nije tačno. I sad, iz svih tih razloga oni su došli i rekli, ne, nemojte tu ništa da se dešava, jer on gubi posle tu vrstu legitimiteta kako želi da fabrikuje stvari, što je zaista nepošteno. Mislim da kakvo god rešenje da se donese, a Kosovo bio je Putin i rečeno je. Znači, ne samo Putin, nego rešenje za Kosovo moramo tražiti u duhu rezolucije 1244. Postoje drugi različiti složeni modeli na svetu, i kiparski model, i ne znam, Olandska ostrava i slično, gde nije došlo do priznanja. Razumete? Sad, ovo što ova vlast želi postići, prvo, tu ne možemo pričati apsolutno o nikakvoj podeli. Jer to nije podela da vi delite, ne znam, 50-40%. To razgraničenje... Znači, ne znam, da nekoliko sela pripadu Republici Srbiji sa severa Kosova, a onda da nekoliko sela iz Medveđe i Preševa Bujanovca pripadnu Kosovu. Šta smo mi to dobili? Dali smo i više nego što je od nas traženo. Naravno. Ne samo to, nego jeste vi sigurni da kad se jednom stvori ta vrsta pravnog presedana u međunarodnom pravu,
i donese takva vrsta odluke, jeste vi sigurni da se neće nastaviti dalja secesija i uništenje Srbije? Zašto i ne bi ako smo jednom već pristali na tako nešto? Jel? Onda će u nekom narednom periodu neki drugi koji ima palicu iz međunarodne zajednice da kaže aha, pa vi ste to jednom uradili i to se pokazalo kao uspešan model. Ajmo sad idemo na Sandžak, ajmo sad idemo na Vojvodinu, ovo možete, ovo ne možete. I tim ustupcima neće biti kraja. I u tom smislu ta vrsta hazarderskog odnosa, to je frapantno. Ja zaista ne znam odakle je Aleksandru Vučiću takva vrsta hrabrosti da dovede Srbiju do takvih rešenja koje može značiti dugoročno uništenje ove države i nacije. Aleksandar Vučić je i dolazio na Kosovo, sećamo se i onog skupa u Kosovskoj Mitrovici gde je on najavljivao najveći govor, pa su ljudi koji rade marketing za predsednika države najavljivali najveći govor posle Gazimestana, očekivalo se ne znam šta da se desi, on je obilazio i sever, krenuo je na jug, nije mogao da prođe i tako dalje. Svašta je tu bilo, gledali smo trodnevni reality program, ali takođe se često dešava da kada je Marko Đurić dole prisutan, se predsednik telefonom uključuje, pa njegovi saborci dole aplaudiraju u speakerfon i tako to. Ima svašta, nekad je to nažalost tragikomično, ali da li nekada ljudi iz Beograda, pre svega dakle Marko Đurić koji zastupa stavove Srpske napredne stranke dole i najviše razgovara sa Srpskom listom ili neko drugi ko dolazi, da li je nekada objasnio ljudima koji žive na Kosovu i Metohiji šta zapravo znači razgraničenje koje on čovek zvanično i predložio? Ne, naravno da ne. Da li iko zna na Kosovu od srpskog stanovništva da li znaju šta je to? Ne samo od srpskog i od albanskog. Znači, čitava ta priča se drži daleko iza kulisa javnosti. Dakle, to izgleda znaju samo Tači i Vučić. I možda neki predstavnici međunarodne zajednice. I možda da. Razumete? I ja vam opet kažem da se ovde stvari dovode do svršenog čina u kome većina zajednica ne participira u procesu donošenja odluka. Znači, neko donosi odluke za nekoga govoreći da je to dobro, a to može imati nesagledive posledice za budućnost, loše, a da, eto, radi stvari na svoju ruku, očigledno, imajući podršku međunarodne zajednice i to je sasvim pogrešan put kojim se ide. Opet moram da kažem i to da ne razumem šta to priča Marko Đurić. Zaista, naročito kada je u pitanju jedinstvo, pa mi, samo kažem, mi smo posljednjih godina, mnogo srpskih intelektualaca pisalo je pisma, želeo je da se vidi sa predstavnicima Republike Srbije, vrlo često nisu imali prilike za to. Jedan od susreta koji se desio je bio u Lapljem selu, nažalost, posle pogibije Olivera Ivanovića i tada je grupa srpskih intelektualaca iznela svoje viđenje, svoje shvatanje situacije i tada smo se bunili kada je u pitanju vezano za bezbednost, jer po Bogu u toj atmosferi linča stradao je Oliver Ivanović. Tako je. Znači, nisu u pitanju neke nadrealne i nerealne stvari. Znači, čovek koji je bio deo naše zajednice je izgubio život. I kako mi sad to trebamo da gledamo na to? Koji smo sarađivali sa njim, razmenjivali mišljenja. Nisu to tako prijatne stvari i na to se ne može gledati sa mirom. I naše reakcije ponekad jesu oštre i emotivne, ali kako drugačije? Zar vi mislite, šta mi to drugo kažemo? Ha, dobro, ništa se nije desilo. Pa ne može tako. Ne može tako, naročito zato što ta vrsta odnosa unutar Srba mora da bude mnogo bolja kada je u pitanju naša unutrašnja komunikacija, znači naši unutrašnji zahtjevi jedni prema drugima. Pa evo, ovde je isto opozicija podnela neke zahtjeve. Ko je primio te zahtjeve? Pa pazite, jel smo svi svedoci demonstracije u Francuskoj? Jel su žuti prstluci, jedna grupa ljudi ustala i rekla, ovo nam se ne sviđa. Da li je delegacija ljudi otišla kod Makrona? Skoro istog dana ili već sutradan. Znači, neko je rekao, ok, vi ste predstavnici, idemo da razgovaramo. To je normalan civilizacijski put i odnos. I tako se rešavaju
sukobi ili nerazumevanja unutar društva. Znači, mora da postoji jak unutrašnji socijalni dijalog. Govorili ste... E sad, očigledno, to kod nas ne postoji. Jer ja bih volao da vidim da, evo, grupa ljudi iz naše opozicije i sa Kosova, zašto ne odemo kod predsjednika Vučića i da mu uručimo i kažemo, ok, za medije želimo slobodu medija da se otvori i da se da vreme. On je u mnogo prilika najavljivo, ne znam, neke debate, okrugle sto, pa nije do toga došlo. Mislim da ovde stvari idu vrlo pogrešnim putem, da se stvara velika tenzija unutar društva, a da se sa ta energija pravilno ne artikuliše kroz institucije. Nego tu postoji ogromno negiranje od strane vlasti, da oni ne prepoznaju zahteve, da oni ne prepoznaju broj i da oni, i čak i u jednom trenutku predsjednik rekao i 5 miliona da vas izađe, za mene to ništa ne znači. To su ozbiljne greške koje, a koliko se na vreme ne budu rešavale, mogu stvoriti opasan unutrašnji konflikt unutar srpske države i, ako se sećate, pre nekoliko dana je i predsednik Srpske akademije nauka ukazivao na to. Znači, ima mnogo potpisa od strane, mislim, u ovom trenutku 1200 profesora sa fakulteta. Pa se opet njihov broj smanjuje od strane ministra za obrazovanje. Ne znam da li ih je 700, pa, to, pa se onda njihov značaj umanjuje. To nisu neka imena, to je vređanje. Znate, to je umanjivanje, netraženje rešenja za probleme i nemanje sluha da se problemi artikulišu na konstruktivan način. U čitavoj toj atmosferi, nažalost, ostaje ulica i ako se u ovom trenutku zaista vlast ne bude promenila i prihvatila razgovor i konstruktivno se odnosila prema zahtevima, bojim se da u ovom trenutku srpskom narodu ne preostaje ništa drugo nego da broj građana na ulici raste, jer oni nemaju drugo rešenje da artikulišu svoje zahteve. Pomenuli ste, dakle, taj Srpski nacionalni forum koji se desi u Lapljem selu, vi ste tamo i govorili i predlažem sada da pogledamo jedan deo tog vašeg govora. Pravo da vam kažem, ja kad sam došao do tog snimka, verujte, to ovde nigde nije moglo da se vidi. Govorim to povodom i te vaše veze koje ste napravili između tog događaja i slobode ili neslobode medija. Dakle, jako je teško doći do tako nekih informacija, pogotovo sa Kosova i Metohije, pa bi želeo sada da naši gledalci pogledaju taj deo vaše govora. Kasnije i reakciju gospodina Nikole Selakovića na jedan deo tog govora. Možda će ljudima onda biti jasnije o čemu se radi i kakva je to zapravo atmosfera. Izvolite. Pa molim režiju da nam pusti da pogledamo taj snimak. Kada sam ulazio malo pre u salu ovde, da dočekao mi jedan prijatelj i pitao me, ti dolaziš sa severa, za tebe je bolje možda da ćutiš. Pa onda možda treba početi odatle. Da li ja danas treba da pričam, da li tu treba da se iznese i nešto kritikuje, ili ako kažem nešto protiv Srpske napredne stranke, ne daj Bože, Aleksandra Vučića, trebam da očekujem da će me neko zvati telefonom, pretiti mi ubistvom, ostankom bez posla, spaljivanjem vozila. Prvo možda to trebamo da rešimo. Kako je ovo zapravo vreme i gde smo mi danas stigli kao društvo? Da neko ko misli drugačije treba da bude apsolutno isključen iz političkog života, ne samo iz života, nego i da ostane bez posla, i bez imovine, i bez plate, i bez naknade, i bilo čega. To je takva jedna vrhunska brutalnost i sramota, da u 21. veku srpski narod dođe, da mi dođemo u takvu situaciju. Da se onom čoveku koji je Srbin, ako drugačije misli, da treba da mu se preti. Pa eto, možda početi odatle. Možda početi odatle, ja ću se ipak usuditi da slobodno mislim, pa ću reći zašto sam danas došao ovde. Ja duboko verujem da do ovog sastanka nikada ne bi mi došlo, jer mnogo sastanka gde smo mi zvali vlast, nikod se niko nije odazvao. Nisu se odazvali i Branimira i mnogi drugi u prethodnom periodu. I pored toga što smo mi iskazivali dobru volju za saradnju sa vlastima Republike Srbije i sa srpskim predstavnicima.
ali eto, to nesrećno ubistvo Olivera Ivanovića i sve ovo što se desilo, čitao ovaj sklop okolnosti, dovojio do toga da ste vi danas ovde. U suprotnom, ja ne verujem da bi uopšte niko ni došao i razgovarao sa svojim narodom i sa ljudima koji imaju šta da kažu. Tako da, današnje vaše pojavljivanje, ja to vidim kao vaš posao i vašu dužnost, a naše pojavljivanje u ovakvim okolnostima jeste zaista istorijska odgovornost pred srpskim narodom. Jer mnogi su danas rekli, nemoj da ideš tamo i da pričaš ništa. E, iza nas ne stoje ni KFOR, ni kriminalci, sa njima mi ne otvaramo šampanjce, ne slavimo ništa, iza nas stoji jadan i ubogi srpski narod. I mi koji pokušavamo da se borimo i da spasimo šta se spasiti može. U odnosu na pritiske velikih sila koje trpimo sa svih strana. E, zato smo mi danas ovde. I trebalo je imati hrabrosti doći ovde u ovakvim okolnostima brutalnim u kojima živimo. U kojim Srbin Srbinu treba da preti zato što pripada drugoj partiji. Da ne pričamo o tome šta je objektivni kritički stav i objektivno kritičko mišljenje koje je poluga razvoja društva. To je od nas daleko milionima godina. Da ne pričamo o tome da društvo treba da se razvija afirmativno, izvlačiti najbolje od ljudi, a ne najgore pojedince stavljati na prave pozicije i ne dobijati ništa. Kada stavite najgore među ljude koji su slabim kapacitetima, pa naravno da neće biti rezultata. A vidjet ćete u daljoj diskusiji kako sistem funkcioniše. Kako sistem funkcioniše eto, nemoj da mi prekidaš, molim te. Zašto je, od ovog današnjih sastanka ja ništa ne očekujem. Ne očekujem bilo kakvu promenu. Ja lično mislim da će velike sile i dalje vršiti pritisak i sprovesti do kraja, ako Beograd to dozvoli, znači da se usvoje najgora politička rešenja. Ja ne verujem da će bilo šta se značajno desiti danas, ali zašto je važno što smo se danas sreli? Zato što će neko potpisati neki dokument. Taj neko, pre nedelju dana na ćirilici smo gledali, gde je otac Aleksandra Vučića rekao, sine, nemoj da potpisuješ ništa. A pre toga je 15 dana, pre toga isto Aleksandar Vučić, kada su ga pitali o briselskom sporazumu, on je rekao, ne, ja ga nisam potpisao. Potpisao ga je Ivica Dačić. Znači, neko će u ime Srba i države Srbije da nešto potpiše. Setite se srpske istorije i vidjet ćete da je ona puna prevrata i različitih situacija. Nemojte da se desi. I zato je važno što smo mi ovde danas. Da vam kažemo na posledice koje mogu da budu pogubne, lošim rešenjima, da može da se totalno devastira budućnost srpske države i nacije do kraja. Može se desiti i to, da neko ko izigrava sveca, koji radi non stop, živi od 100.000 dinara i nešto slično, jednog dana uzme avion i odleti negde. Još minutac. A drugi će ostati, dozvoli u taj minut još nešto da kažem, vrlo je važno. Drugi će ostati da snose posledice loših političkih rešenja. Preskočit ću, evo, još neke stvari. Pričam danas kako, šta želi Srbi, znači, na Kosovu. Žele, naravno, da očuvaju nacionalne i državne interese Republike Srbije, institucionalne veze, tu je ogromna imovina. Želimo politička rešenja, znači, koje predstavljaju interese Srba i da budu u funkciji očuvanja srpskog naroda. Moram da prođem kroz nekoliko tačaka koje su zaista vrlo važne. A evo, nema ih mnogo. Znači, tačka broj 1. Jeste zauzimanje stava o odbrani vitalnih nacionalnih i državnih interesa Republike Srbije i srpskog naroda. Uvođenje crvenih linija naših nacionalnih i državnih interesa, ne samo kada je Kosovo u pitanju, nego svuda gde žive Srbi u regionu. I u Bosni, i u Hrvatskoj. Znači, negde se mora postaviti neka granica šta je to što smemo, šta je to što ne smemo. A odbrana Kosova i Metohije u Ustavu Republike Srbije kao i preostalih njenih institucija. Naravno da je vrlo važno, pa makar i u okrnjenom obliku. Ne mogu da preskočim tu zajednicu srpskih opština koja naravno da treba imati i departmane za razvoj, strateški razvoj, budžet, izvršne nadležnosti. Sve
znači svi argumenti govore u prilog tome. Nacrt zajednice opština treba da bude stvar javne rasprave, iznešen u javnost, da struka kaže svoje, ali građani. Zašto? Pa mi smo deo Evrope, Evropske unije sutra. Znači, asocijacije lokalnih samouprava sutra u Evropi imaju pravo da se uvezuju, imaju nadležnost, imaju pravo. Ne postoji ni jedan jedini argument koji govori u prilog tome da ne trebamo da imamo izvršne nadležnosti. Minut prošao. Evo završavam, zaista. Završili ste za... Molite. Poštujemo. Znači, evo još 5 sekundi, neću imati repliku. Znači, nema repliku. Da, okej. Okay. Samo da još jednu stvar da vam pokažem, pošto je tu gospodin Kozire, ja sam radnik lokalne samouprave Vučitrn, godinama nisam bio radno angažovan, pa su me radno angažovali. Ja sam završio saobraćajni fakultet, pravnik sam, po struci govorim engleski jezik. Znači, da vidite kako prolaze politički neistomišljenici. Znači, na toj poziciji, evo šta rade kolega, nosimo drva, nosimo ugalj, na jednoj slici sam i ja, nude vam se ovakvi poslovi i taj čuveni Aca Mišić kaže ovako, ako nećete ovo da radite, potpišite da nećete da radite, znači, sa visokom školskom spremom, ljudi koji su završili 3 godine škole, VKV majstori koji su postavljeni ispred države Srbije vrše mobing nad zaposlenim ljudima. Još jednom, samo ću da pomenem, ne razumem koga je strah i zašto je bio strah da se ovde danas pojavi. Ne vidim da smo ili ja ili bilo ko od mojih kolega koji ovde s moje desne strane sedi bilo kome pretnja, niti da će bilo kome bilo šta faliti. Ne znam, niti se sećam bilo koji put da mi je neko postavio neko pitanje na koje nisam odgovarao ili za koje sam rekao da je zabranjen. Daleko bilo. Ono što bih ja voleo i lično, i to će biti moja poruka sa ovog skupa i predsedniku i direktoru Kancelarije za Kosovo i Metohiju, predsednik je čovek koji radi mnogo, koji kad sedne u avion i negde otputuje, on se i vrati, a to je bila jedna od onih uvredljivih rečenica. Znam i ko je rekao, ali... Evo, gospodine Stojanoviću, videli smo, dakle, i ono što ste vi rekli, videli smo i reakciju Nikole Selakovića. Ne znam zašto sam baš zaključio da je taj deo njegovog govora bio upućen, odnosno bio reakcija na ono što ste vi rekli. Kako ste vi to doživjeli uopšte, ceo taj forum i reakcije na vaš govor? A ipak pogotovo kad to dolazi od jednog od visokih funkcionera i bliskih saradnika, najbližeg saradnika predsjednika države. Nažalost, vrlo neprijatno, taj povod je bilo ubistvo Olivera Ivanovića i onda je dva su skupa bila prethodno neki na kojem je dolazio Vučić, gde se nije pričalo o problemima. To se pretvorilo u davanje neke živine, traktora i ostalih stvari. Na ovom okruglom stolu mi smo pričali o problemima srpskog naroda vrlo ozbiljno. E sada, zašto je on u svojim izjavama negirao to, kada je u pitanju recimo bezbednost, to zaista nije primereno i mislim da on tu greši. U jednom trenutku je isto rekao to da je upamtio ko je šta rekao i tako, što mislim da nije ništa drugo nego eto, tako neka vrsta laganog pritiska i pretnje, pazite šta pričate. Da li je vas, Srbe sa Kosova i Metohije, koji niste deo srpske liste, više moguće uopšte uplašiti? Pitam vas to povodom i tog govora koji ćemo pustiti na kraju emisije, da se ljudi koji eventualno to nisu videli vide, a i oni koji su videli da se podsete. Šta ste sve rekli u tom emotivnom, ali onako politički dosta potkovanom govoru? Šta vi očekujete da će se dalje dešavati? Kakve su prve reakcije bile posle tog vašeg govora? Da li su vas prijatelji hvalili, zvali? Da li je bilo pretnji? Pa, bilo je svega. Svega je bilo. Bilo je svega. Ja se ipak nadam da ima mnogo pozdrava, podrške i preko društvenih mreža, ali bilo je i nekih kontroverznih poziva koji su upućivali na to da
posle toga što sam rekao da se meni mogu desiti i članovima moje porodice neke ružne stvari. I ja zaista, ukoliko dođe do toga, to bi onda značilo da, da i dalje živimo u jednom strašnom totalitarizmu i to je onda strašno da ne možemo da se izborimo za osnovna ljudska prava i za slobodu mišljenja i govora, o čemu onda da dalje pričamo. Što se tiče to Srba koji žive dole i kakav je naš odnos prema tome, prema stvarnosti i problemima, mislim da vidite da se borimo iz svih, da kažem, petnih žila i dajemo sve od sebe da pokušamo da opstanemo i nadam se da ćemo uspjeti u tome, bez obzira na sve prepreke, ali isto tako se nadam da pritisci na nas prekinu i od strane Beograda i Prištine i da se stvori jedan mnogo bolji ambijent gde možemo sasvim mirno i normalno da razgovaramo jedni sa drugima, vrlo pošteno i konstruktivno tražiti rešenja, ne satanizovati jedni druge. Znači, ja zaista nisam za to da se na ulici rešavaju stvari kao što se to dešava u ovom trenutku, ali kako drugačije kada vlast nije spremna da se konstruktivno odnosi i sedne za pregovarački sto. Da li očekujete da će Albanci povući te takse koje su nametnute, dakle, već se neko vreme to nagoveštava i da će do toga doći i često se spekuliše u javnosti da bi ova godina mogla da bude ključna za potpisivanje tog pravno obavezujućeg sporazuma. Da. Kako Srbi sa Kosova i Metohije vide? Pa, Srbi sa Kosova i Metohije, mi smo pasivni posmatrači, mi sem tih protesta gde želimo da skrenemo pažnju da to tako ne ide, prosto nemamo druge mehanizme da zaustavimo procese. Pratimo šta to radi međunarodna zajednica. Mislim da će takse biti sklonjene pod pritiskom međunarodne zajednice i javnosti. Ukoliko premijer takozvane vlade Kosova Ramuš ostane pri tome, mislim da će, biti pomeren sa te funkcije, a biti doveden neko drugi. Ko će nastaviti pregovore i narednih 6 meseci, da se te neki dogovori potpišu, a onda da se kasnije ide na izbore što se Kosova tiče i da se na taj način elegantno ti koji neće takse, odnosno Ramuš je zauzeo tu poziciju, deo populacije to podržava, ne bude sporno politički to za njega i da ne izgubi procenat podrške koji će mu trebati za izbore, a da se nađe neka ličnost koja će iz tehničke vlade to sve ispotpisivati sa Beogradom. Mislim da će zajedno sa međunarodnom zajednicom procesi biti nastavljeni da se razgovara i da ovdje u Srbiji sigurno neće biti izbora dok se pitanje Kosova ne završi, odnosno bez obzira šta aktualna vlast to priča, ali opet sa druge strane mi imamo jednu uzavrelu atmosferu u Srbiji, imamo proteste koji se šire i nikad se ne zna kako će sve ovo da se završi. Možda se završi i padom vlade u Beogradu i dođu neki drugi ljudi koji će apsolutno drugačije artikulisati stvari. Gospodine Stojanoviću, hvala vam što ste bili gost. Bilo mi je veliko zadovoljstvo. Želim i vama i svim našim sunarodnicima i uopšte ljudima koji žive na Kosovu i Metohiji, pre svega mir, da dođe taj trenutak kada će se stabilizovati prilike i ako ništa drugo, problemi rešavati za stolom, a nikako oružjem, kao što smo već mnogo puta imali slučaj. Hvala vam što ste bili gost Razotkrivanja. Uvek mi je drago kad mogu da ugostim nekoga sa Kosova i Metohije. Hvala vama, Marko. Hvala vašim gledocima, vašoj televiziji. Nadam se da smo uspjeli da u vašoj emisiji eto,
razotkrijemo bar deo onoga što se događa na Kosovu i Metohiji. Svako dobro vam želim. Ja vam. Poštovani gledalci, gost naše televizije bio je gospodin Aleksandar Stojanović, poverenik Narodne stranke za Kosovo i Metohiju i čovek čiji je govor na prvom protestu 1 od 5 miliona u Kosovskoj Mitrovici izazvao ogromnu pažnju čitave Srbije. Ukoliko ga niste videli pre odjavne špice, preporučujem da pogledate taj govor, a sledeće razotkrivanje je naravno narednog četvrtka u 22. Prijetno, laku noć. Oduprite se strahu! Oduprite se kriminalcu Aleksandru Vučiću! Generacijama! Ustanite složno! I borite se za buduće generacije! Da mogu slobodno da misle! Da mogu slobodno da govore! Da mogu deca da nam slobodno šetaju! Da nam Srbija bude sloboda! Ustanite i borite se! Sloboda! Srbija! Demokratija! Pravda! Smrt totalitarizmu! Dole fašizam! Živela sloboda! Živeo pokret sloboda!